Deci, ogumenii. Može li prvi aplauz za ovu borbu? Došao do čudnja Rado Gorba koja dominira. Je li pobjeda? Kike, glavni sudija, rekao kraj. Borac. Izgleda Mero da ste usrećio Meru. Kike, jel ste rekao Kike? Jasmina Maškića, po izgledu, pozdravimo Jasmina Maškića i njegovog zeku, publiko, to je taj momak. Bijela majica, više sreće drugi put gumenom od Krđalića. Danas ćemo imati najava korida do kraja ove godine, pa čak i neki organizatori od mene zahtijevaju se narednu godinu da najavimo ponekad ovako njihovu koridu. Ovi bar novi, tradicionalne se znaju, ali bar ovi nove koride koje će praviti za narednu godinu, ja ću najaviti par puta, neka se zna datum,